restoranu Jimmy Woo održana je promocija spota za pesmu Panika učesnika X-Faktora Stefana Kokovića. Brojne kolege došle su da podrže mladog fotografa koji ima muzički talenat. On nam otkriva koliko je zadovoljan. Spot je drugačiji, vrlo je koketan kao i sama pesma. Pesma, moram kažem, muziku i tekst radila Ana Štajdohar, moja draga prijateljica, a Nikola Demonja i Mario su radili aranžman, tako da je u nekom njihovom pop maniru takav i spot. I trudio sam se, s obzirom da se bavim i tim poslom, jer to je neka druga moja branša, da spot bude modni, da bude urban, da bude gradski, onako da baš obiluje tim nekim scenama koje su vrlo specifične za Beograd. Tako da ćete u više navrata vidjeti i Most na Adi i mene u fenomenalnom spačeku sa tufnama, koji je bio totalna atrakcija kako prolazim ulicama Beograda. Mislim da je to također vrlo bitno. Bilo mi jako drago kada me je Stefan pozvao i ja sam došla bukvalno u 15 minuta pred kraj snimanja i već su svi bili mrtvi umorni. Ja sam došla i rekla, ja nemam pojma ni šta treba da radim, reći da samo tu ti tako malo stani. I stvarno su bili svi zadovoljni posle toga. Mislim, pričali su kupo kao odmah si uletela u što, sve kažem pa dobro, to je to. Mislim, igrala sam na separeu, pa ne znam koliko je to kompliment da sam se dobro snašla, ali kažu da je super ispalo. Da. Poznate ličnosti nam govore o uticima, kakva je njegova prva pesma i spot. To je pesma uz koju će noga sama krenuti da vam džuska i ramena i onda ostalo će, mislim, biti istorija. Stvarno mi se sviđa, onako baš je u nekom fazonu od Ane Štajdohar, onako Nikola, onako pop, jazz i to. Tako da, baš se veselim. Moram da kažem da mi se spot veoma dopada i sama pesma, tako da možda bih i ja nešto tako uradio u nekoj skoroj budućnosti. I mislim da će biti veliki hit i da će tek ovo leto obeležiti Panika. Zato nas oboje hvata panika.